Učenica trećeg razreda Staropazorske gimnazije Aleksandra Dudić već je zabeležila veliki uspeh na turnirima u debatovanju. Uopšte nije običajeno da se neko bavi debatom sa 17 godina. Dobro nam došlo u emisiju Dobar primer i objasni nam odakle interesovanje za debatu tako rano. Pa, kada sam krenula u prvi razred srednje škole, nekako uvek sam želela da se bavim nečim više od samo učenja ili samo pohađanja gimnazije i onda mi je razredna poslala jednu prijavu za Evropsku školu debate, koja je bila generalno početničkom učenju debatovanja. Ja sam se prijavila na to, prihvatili su me i prvu godinu sam završila tamo. To je već u prvom razredu srednje škole? Da, sa 15 godina 15. si. Dobro, i tako si počela. Da, da. A ja sam mislila da su te možda kad tome vodili tvoje uspesi u osnovnoj školi, pokazila si interesovanje za srpski jezik i književnost, imala si uspeha na književnim olimpijadama, tako, da, da, da. To mora da ima neke veze. Pa, volim da čitam, tako da to mi dosta pomaže, jer opšta informisanost je dosta bitna za debatu i onda imam mnogo informacija kada čitam, tako da, eto, imam jednu malu pomoć odatle. Dobro, ali imala si i nekih recitatorskih nastupa i tako uopšte nešto, nekih javnih nastupa pre toga, da? Da, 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 ali ništa preterano puno što se tiče javnih nastupa, tako da to je bila jedna nova stvar u debati. Dobro, to kad kažeš da voliš da čitaš, šta to podrazumeva, šta čitaš? Pa čitam nešto ovako radi zabave, ali čitam i neke knjige o različitim temama, tako da to mi je baš zanimljivo. Dobro, kako usklađuješ debatu? Nemaš ti ovde u gimnaziji kao, ne znam, neki dodatni predmet, niti imate neku sekciju u tom smislu? Ti se debatom baviš na višem nivou, na fakultetu, na pravnom fakultetu u Beogradu? Da, član sam debatnog kluba pravnog fakulteta. Dobro. Pa kako usklađuješ to sa ovim obavezom u gimnaziji? Nije lako, ti si bila Vukovac osnovne škole, Analitski, jel tako? Da, i za sada sam 5.00 još uvek, eto, tako da nastavljamo. Dobro. Dobro. Pa zapravo nije toliko lako. Posle gimnazije, posle časova idem za Beograd i tamo idem na kurseve. U drugoj godini sam išla dva puta nedeljno na kurs, sada ću ići jednom. Ali takođe bavim se raznim drugim aktivnostima, treniram tenis, idem u pozorište, gledam dosta dokumentarnih filmova, to je isto nešto što me zanima. Dokumentarni film, dobro. Da, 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 da. I time sam se malo bavila u prvom razredu. Bila sam selektor na različitim filmskim festivalima. Jedan je Beldox, on je internacionalni festival dokumentarnog filma. Tamo sam bila 3 godine selektor, sada zbog obaveza morala sam to da prestanem. 3 godine selektor? Znači da si ti birala filmove koje će se prikazivati javno? Da, bila sam jedna od selektorki. Interesantno. Da, da, da. Da biraju tako mlade selektore. Dobro. Da, ali ovo je bilo za kao mladi žiri, mladi selektori za dokumentarne filmove. Dobro. I takođe sam često išla u pozorište i to sam sada morala malo da pauziram, ali planiram da nastavim nekako da uklopim sva ta interesovanja. Tako da, eto, pokušavam nekako da sve i društveni život ovde i ocene i debatu. Dobro, pomenula si ove umetnosti koje podrazumevaju recimo gluma, film i tako dalje. To sve ima neke veze sa izražavanjem i sa govorom. Da, da. Da li ti za debatu imaš i te vežbe, neke govorne vežbe poput recimo glumaca i da li ti pada na pamet recimo da ti tako nešto treba? Da li je to nešto uobičajeno? Pa što se tiče našeg formata debatovanja, to nam nešto preterano i nije potrebno, ali ove godine sam u Pragu debatovala i drugi format, na kom je veoma bitno kako se izražavamo. I to mi je bilo isto nešto novo, malo teže. Ali da, planiram da i to uskladim nekako, da možda krenem i nekako bolje da govorim i da se izražavam. Tako da mislim da ću i to nekako pokušati da... Pa pravni fakultet isto ima i takmičenje u govorništvu, čini mi se. Da. Da, ne samo debate, nego ima i ovo drugo, retoričar. Da, retorika. Ali da. Debata je ono što me interesuje trenutno. Dobro, da se vratimo debati. Da. Pomenuo si kurseve za debatu, šta to znači, kako to izgleda? Pa prvo postoji početni kurs. I... Šta ste tu učili? Uči se počeci o debati. Dobro, na primer. Ali da, uči se, na primer, kako se pristupa različitim temama, uči se različita analiza interesnih grupa koje pogađa debata, uče se različiti principi koje se primenjuju u debati, različite informacije. Sada na srednjem kursu imat ćemo ne samo predavanje o debatovanju, već predavanje o opšte informisanosti, predavanje o ekonomiji, o sudovima, o
uopšte nekim različitim stvarima koje neka osoba koja ima 17-16 godina ne bi znala inače. Tako to je nešto što je veoma fantastično, jedva čekam. Dobro, a ovo kada si rekla na početku, taj uvod u debatu, kako se pristupa debati, kako bi to rekla nekom ko ne zna sad deo toga što si čula, mislim što si učila na tom kursu, kako se pristupa nekoj temi za debatu? Pa, u suštini veoma je potrebno videti na koga ova tema utiče, na koga, šta se menja u debati. Ili šta. U stvari, ne, pa vi debatujete, kako je to organizovano? Grupe su debatne? Da, postoji jedan debatni tim, čine dva debatera i oni imaju svoj slučaj koji trebaju da dokažu. Dobiju temu i onda imaju 15 minuta da je spreme. I onda kreće debata, jedan govor traje 7 minuta i oni imaju... U kontinuitetu? Da, 7 minuta i postoje različite pozicije u debati, pozicije vlade i pozicije opozicije. Uh-huh. I postoje prva i druga vlada i prva i druga opozicija. Uh-huh. Sad, malo je... Aha, tako je politički osmišljeno, kao da. Parlament. Da, kao zove se britanski parlamentarni format. Aha, da, po tom se debatuje ovde. To je inače akademski format. Postoje i format koji se debatuje u srednjim školama, ali pošto ne postoji dovoljno srednjoškolaca se taj format osnuje kod nas u Srbiji, mi debatujemo ovaj akademski. Dobro, i kako, osim toga što je taj kurs priprema za debatu, rekla si da sve što pročitaš je u suštini priprema za debatu i sve što znaš je priprema za debatu, da? A kako, koje su teme tebi najbliže? Pomenula si ovo ekonomije i to... Da, to je teško malo. Zato što potrebno je dosta različitog znanja takođe, ali i dosta nekih stručnih izraza koje trenutno učim da baratam njima, ali za sada dobro mi ide. Ono što mi je dosta lakše su neke etičke debate, neke moralne debate. O tim debatama je lakše pristupiti, lakše je sam pripoznati nešto šta je dobro, šta je loše u toj temi. Nekako to je nešto što mi bolje ide i psihološke debate isto. Ali i ove debate učim da nekako prevaziđem. Tako, malo su teže, jesu, ali što više budem debatala, što više budem učila, znači bolje da debatujem te teme. A ti si rekao da dobijete temu debate samo 15 minuta da. Pre. Da, i ne znamo uopšte koja će tema biti, ni koji tip tema. Znamo otprilike, možda jedna će biti malo lakša, možda o sportu, jedna će biti i o umetnosti, ali će onda doći neka ekonomija ili doći će neka geopolitika i na to moramo biti spremni. Zato svaki put kada pre turnira moram da pročitam vesti, moram da vidim najnovije događaje, moram da se upoznam sa tima šta je aktuelno, o čemu će se možda debatovati. Kada idem u inostranstvo moram da pogledam koja je trenutno političko stanje u toj državi. Tako da, dosta zahteva debata. Dobro. Ako kaže da te zanimaju etičke teme, znači rasprave o moralu i o psihologiji, što to, na primjer, konkretno znači? Da li se sećaš neke konkretne teme o moralu? Da li se raspravljalo nešto, da li je neki postupak dobar ili kako vi to koncipirate? Kako se zadaje tema? To dosta, ali, na primjer, postoje... Baš je veliki krug tema koji se može dobiti. Nikada nisam debatovala na turnirima dve iste teme. Svaki put se smisla nove ili nešto novo se uvede, tako da... Jedna jako teška tema mi je bila da li je etički jesti meso. Aha. Da li je moralno jesti meso i to je baš bilo teško debatovati. Onda postoje, zaboravila sam, jedna teških tema su religijske i ako ne deluje tako, jesu dosta jer onako nije baš lako pristupiti nekoj temi kao kada si već opredeljen za neku religiju možda da. Tako. Pa dobro. Dobro, ali manje više je poznato da protiv vernika nema argumenta, tako da to je stvarno teško debatovati ako ti je s druge strane, ako se vaša debata ikada bude vodila na temu vernik i onaj koji je ateista ili nevjerojatno, to je ovaj... Ja, moja debatna partnerka je bila ateista, ja sam vernik i nas dve smo uvek imale svađu tokom spremanja debata, tako da to ne može. A ovo iz psihologije, šta ti to podrazumeva, šta ti je tu interesantno? Dosta mi je interesantno kako ljudski mozak razmišlja u nekim situacijama, kako usled nekih događaja mi možda
vidimo prioritet u nekim različitim stvarima, možda tokom nekih kriza, više pre bismo hteli sigurnost nego nešto drugo što nam se može pružiti. Tako da, dosta je teško debatovati te teme, ali je i dosta zanimljivo. One su jako zanimljive. Postoje različite teme ako bi ova tehnologija bila moguća. S raznim čipovima, sa Dobra. Robotima, bila je jedna tema da smo mi naučnici i znamo da će se svet završiti. Da li bismo rekli ljudima za to? Dobro. To je bilo mnogo zanimljivo. Dobro, i šta je argument za, šta protiv, na primjer? Pa... Da li treba reći ili ne? Mislim. U suštini postoje za obe strane argumenti, zbog toga ima i debate. Ali, na primjer, za stranu zada je, mi moramo reći ljudima da oni zaslužuju da se oproste sa svojim voljenima, da prožive neke trenutke zajedno, da urade nešto što ne bi uradili i što stalno odlažu za sutra. Ali onda možemo reći protiv da bi to uzrokovalo, mi ne znamo kada će se svet završiti, možda za mjesec dana, možda za godinu dana, da svet mora nastaviti da radi, da ljudi više ne bi radili neke poslove koji moraju tipa biti vatrogasci ili medicinske sestre ili bilo što donosi red u državi. I onda ne možemo to uraditi svim ljudima, nastao bi totalan haos. Tako da, mislim, to je sada na... Da. Dobro. Prošle godine si bila u pobjedničkom timu popularnog debatnog turnira Decembarac. Da, to i bila to zovu si debatnim najmlađa, praznikom. Da, debatni praznik, zato što mnogo tu ima učesnika, tako? Da. Koliko je bilo ekipa? Bilo je oko 70 ekipa, to je oko 150 debatera manje više. Dobro. I to je jedan veliki turnir, zato što prvo to je početnički turnir za ljude koji debatuju do godinu dana, a drugo to je... Jako je zanimljiv turnir. Ljudi koji ne debatuju dolaze da slušaju, da navijaju. Jako je zanimljivo. Dolaze ljudi iz regiona, iz Hrvatske su bili debatni timovi. Bilo je mnogo zanimljivo. I bila si u Beču zbog uspeha na ovom Decembarcu, ali tako? Između ostalog, to je te kvalifikovalo za put u Beč? Pa da, u suštini. Dobro, i kako je tamo bilo? Tamo je bilo, malo bilo strašno. Zašto je bilo prvi put da debatujem na engleskom i onda sam morala da slušam nekog ko govori, da u isto vrijeme prevodim u glavi ono što pričaju, da smišljam kako da odbranim to i da prevedem na engleski. Da, složeno. Da. Ali bilo je dobro, bilo je zanimljivo iskustvo. Imali smo dobre rezultate, moja debatna partnerka i ja, tako da to je bilo dobro. I nisi bila samo u Beču ove godine? Ne. Bila sam u Pragu, bila sam u junu u Pragu i to je bilo isto zanimljivo. Debatovala sam novi format. Onda sam bila u Splitu. U Splitu je bio debatni turnir isto. I to je bio jedan jako težak debatni turnir, zato što je dosta ljudi koji debatuje po 5 i više godina došlo. Jer je u Sofiji, to jest u Bugarskoj je bilo evropsko, a ja sam bila na predevropskom u Sofiji. I to je isto bilo veoma zanimljiv turnir. Nekako meni je to sve jako zanimljivo, jako volim da debatujem. Šta je najvažnije u debati? Mislim da je najvažnije u debati odabrati dobre argumente. Razmisliti i imam 15 minuta, je dovoljno vremena da se ismisli dobar argument i da se u suštini malo više analizira. I onda posle, nekako ja mislim da je i ključna stvar znati dobro improvizovati i znati dobro smišljati nove ideje, menjati, biti maštovit, tako reći. Tako da, to je isto jako bitno. I biti vjerojatno staložen, ne usplahiriti se ako nešto dobiješ da. Pa ne znaš. Kako onda reaguješ? Mislim, baš si nekako, nije ti oblast. Postoje par stvari koje su nas naučili kada to uradimo. Prvo, da razdvojimo reči. Šta ova reč znači? Ako neku ne znamo, da probamo da kao zaključimo, onda da vidimo, ne znam ovo tačno, možda ne znam ovaj deo politike, ali znam kako se ljudi ponašaju u krizama. Onda ću pričati o tome. Ako ne znam ovo, pričat ću o nečemu što znam. U svakoj temi znate barem neki deo teme koji se dešava, barem neki deo debate i to je skroz okej pričati. Možda se ne izvuče prvo, ali drugo i treće sigurno. Dobro, i vjerojatno se učite i toleranciji i da saslušate drugoga, da odgovorite posle i tako. Da. Jako je ključan u debati i timski rad također, zato što su to dva debatera koji spremaju slučaj zajedno. I također, debata je jedno jako lepo i tolerabil. Dobro, promoviše toleranciju i neku vrstu komunikacije, jel tako, koja nam
treba. Možda bi mogla da bude i neki izborni predmet u gimnaziji. A, ja se nadam. Zapravo imamo neke male planove, ali ne smo ništa da otkrivamo. A, jel da? Pa dobro, treći razlici, možda još ovi nešto. Da li to tvoje, voliš debatu, to kažeš, da li ti da. To opredeljujem šta ćeš studirati, treći razlici, mislim imaš još vremena, ali vreme brzo prolazi. Da. Pa, za sada imam neke planove da studiram u Beču. Bila sam tamo i jako mi se svidao fakultet. I, a šta? Ekonomiju. Dobro, a to si rekla ti nešto baš ne ide. Ne, da, nije dobro. Da mi ne ide, samo... Ne znaš još. Da. Nemam praksu da debatujem o tome. A i... Pa dobro, ali ekonomija nije debata. Da, nije debata, ali ima dosta stvari koje su jako ključne u ekonomiji. Potražnja i... Koje se mogu debatovati. Da. Dobro. Da. Ali da, razmišljam o tome, to mi je neki sada mali plan. Ne znam, vidjet ćemo. Već sam upoznala neku devojku koja studira tamo i sada dosta se dopisujemo, pitam je različita pitanja o fakultetima tamo, kakav je život. I dala mi je dosta dobrih odgovora, što mi je baš drago. Dobro, a studirala bi onda na nemačkom ili možda ima i na engleskom? Aha. Da. Odlično. Obično se za debatu i te interesovanja vezuju drugi profesori. Mislim, pre svega se misli pravni fakultet, pa da. Tako nešto. Ali ovo je nešto drugačije. Da. Pa među tvojim kolegama ovim s fakulteta, je li ima i, mislim, pretpostavljam da ima najviše pravnika? Pa na našem kursu da, ali generalno ima dosta ljudi sa FON-a i sa filozofskog fakulteta, tako da. Da li ti veština debatovanja ponekad pomogne u školi? Da. Ja jednom sam jednu debatu pretvorila u sastav za srpski. Da? Da. E, ovako, dosta informacija znam i onda... Sad smo u školskom kvizu pobedili. Imali smo najviše bodova i bio je kviz o opštoj informisanosti. Dobro. A u slučaju da nešto ne znaš, mislim, da li ti ta veština da pričaš ono što znaš tako dalje pomogne u nekoj situaciji. Sad ne znam iz kod predmeta, ali iz bilo kog, osim matematike. U suštini mi baš i ne pomogne. A ne? Ne, zato što ja dosta dokazujem da sam ja u pravu, ali profesori me nekad ne slušaju. Tako da, ne bih to nazvala svađanjem. Dobro. Više argumentovanjem u školi. Dobro, braniš se. Da, naravno. Dobro. Negde sam pročitala da si član mladih pozorišnih eksperata u Narodnom pozorištu u Beogradu. Šta to znači? Kakva je vaša uloga u pozorištu? U suštini razgovaramo dosta o pozorištu, razgovaramo dosta o istoriji pozorišta. Radili smo već neke pozorišne reditelje i u suštini ono što radimo takođe jeste da gledamo predstavu u pozorištu. I to nam je kao isto velika stvar koju radimo tamo. I baš je zanimljivo. Dobro, da. Meni se mnogo sviđa, zato što ja isto volim jako da idem u pozorište. I kada sam saznala za to i kada su me prihvatili, bila sam mnogo srećna. Dobro, a kako se organizuješ? Živiš u Staroj Pazovi? Živim na relaciji Stara Pazova Beograd. Da. Tako da, dosta putujem zbog toga, ali nije mi problem. Dobro. Putuješ, ne stanuješ u Beogradu povremeno? Ne. Baka mi živi u Beogradu, ali živim u Pazovi, ovde su mi sve drugarice, svo društvo, tako da. Dobro. Kakve su tvoje ambicije u pogledu debatovanja? Pa, ono što bih voljela jeste da nastavim da debatujem na internacionalnom nivou. Mislim da je to veliki korak unapred od debatovanja ovde i u regionu. Želim da takođe nastavim da se poboljšavam u debati, a neki krajnji cilj za sledeću godinu jeste da odem na Evropsko. Evropsko će biti u Glasgowu, tako da to je neki mali cilj, proći kvalifikacije, vidjeti kako to ide. To će biti baš velik turnir i bit će mnogo zanimljivo. Dobro, dokle misliš, mislim, dokle možeš da se baviš debatom kao student i da li postoje posle neki klubovi i za, da kažem, odrasle skroz i tako za... Pa, u suštini to je neka stvar koja se radi u srednjoj školi i na fakultetu, tako da... Da. Posle nije tako zanimljivo. Ne. Posle vas nazivaju debatnim dinosaurusom, tako da... To ne želiš. Da, to ne želiš. A što još želiš u budućnosti kroz nekih 10 godina? Vratno ćeš studirati ako želiš ekonomiju u Beču. Da, to je neki mali plan, ali još uvijek razmišljam. Imam toliko opcija. Želim da studiram u inostranstvu, verovatno. Želim da... Nekako završim i ovde to neko poglavlje, srednje škole, debatovanje ovde.
ne znam, nekako baš ne vidim totalno svoju budućnost. Mislim da imam dosta opcija, ali to je neki onako mali plan. Dobro, nadam se da će ti se ispuniti. Hvala. Hvala za ovu priliku.